Festival testa, testenine i hleba. Festival 2020 počinje 29. februara u Dorćol placu. Svi ljubitelji testenine imaće prilike da probaju domaću, tradicionalnu hranu, ali i neka jela koja da sada nisu imali priliku da probaju. Tim povodom naš današnji gost je Miodrag Ilić, predsjednik udruženja Testival. Dobar dan, dobro nam došli. Da krenemo od toga šta mi ne znamo o domaćem testu, odnosno koja su to jela koje nismo imali priliku da probamo, a moći ćemo na ovom festivalu. Pa moći ćemo, probamo razno razne specijalitete i domaće, tradicionalne i internacionalne. Festival je zamišljen kao, eto, miks domaće, tradicionalne kuhinje i nekih noviteta u smislu internacionalne kuhinje. Tu pretpostavljam ima i dosta prostora za, kako bih rekao, saradnju, odnosno crossover. Jeste, tako da. Mislim, jedno upoređenje, da vidimo gde smo mi sa tom tradicionalnom, šta nam neka internacionalna kuhinja nudi. Generalna ideja i našeg udruženja, a i samog festivala, jeste upravo očuvanje tradicije, pričati malo i praviti neka stara jela. Biće interesantnih izlagača sa nekim najtradicionalnijim produktima i proizvodima i jelima. Jako smo ponosni što je partner grad opština Ražanj, koji će prisustvovati i prezentovati kompletnu gastro ponudu svoga kraja i juga Srbije. U subotu će biti jako interesantno, pravit će lepinje u Crepulji na otvornom plamenu. Uz to gomila interesantnih predavanja u oba dana, predavanje o tome kako je nastala pasta, sa istorijatom paste i upoređenjem, teorijskim upoređenjem, da li je u Kini, da li je u Rimskom carstvu. To predavanje je napravljeno s podršku Italijanskog centra za kulturu, pa je to i nekakav internacionalni karakter festivala. Celog festivala. Recite mi, u jednom trenutku čini se nismo mnogo vodili računa o detaljima kuhinje kao što je, na primer, testo. Reklo bi se da je sve onako industrializovano u popriličnoj meri. Do koje mere je ovo sada promocija malih proizvođača, promocija, sad spomenuli ste tradiciju, dakle vraćanje toj nekoj dimenziji? Da, ovo je pokušaj vraćanja u tu dimenziju, tradicionalnog, zato što je, eto, jako teško danas pronaći stvarno pravu tradicionalnu proizvodnju koja zahteva i određene, kako bih rekao, i metode i postupke i recepturu. Dobro, receptura, ok, nego sam mislio starinske peći, recimo, one furune, to je jako teško danas pronaći po domaćinstvima. Tako da ovi današnji mali zanatski proizvođači u stvari jesu naslednici te tradicije. Oni su svi koji rade ručno, pripremaju nešto ručno danas, oni nas podsjećaju na taj deo tradicije i recepturom i načinom rada. Je li vam bilo teško da ih okupite? Pa dosta je teško, stvarno, ovako iskreno vam kažem, zato što mi ovo prvi put radimo. To je logičan nastavak dve stvari, sajta Recepti Kuvar online, koji se u zadnje tri godine jako fokusirao na tu tradicionalnu ishranu i prikupljanje recepture, uz ovu moju knjigu koju smo i prošle godine prezentovali na dodeli najboljih recepata, koja će biti ove godine na festivalu, tradicionalne recepte domaće srpske kuhinje. I sad, u činjenicu da je ovo prvi put, onako dosta ljudi me pitalo, pa kao, znate li, to prvi put radite, kao doćemo drugi put, da vidimo kako će ovo da prođe. Kako će ovo da prođe. Rekao bi da imate dosta dobru polaznu poziciju, s obzirom da se kroz prethodne godine, na primer, Muzej hleba u Pećincima dobro pozicionirao, da posebno mališani predškolskog i školskog uzrasta odlaze tamo. Je li ovo nešto na tom tragu, da kažemo, nešto što će nam postaviti? Nažalost, mi nemamo dovoljno jake finansije da pozovemo, zvali smo nekoliko muzeja, međutim, činjenično stanje jeste da njima treba platiti troškove, produkciju, naravno, i onda je to jako teško bilo ove godine uraditi, ali svakako nam je u... Do godine. Tako je. Ostaje. To nam je u planu. Ja tako, kad se pređe na tradiciju. Očekujete li da će se ljudi sada, pošto govorimo o hrabrenju za male proizvođače, za ono što je tradicionalno dokazano i vredno, da ćemo se vratiti zapravo onome što je nekad bilo, da smo imali svog lokalnog pekara kod kog smo uzimali lepinje, burek je bio poznat na drugom mestu, znalo se kod koga se kupuju rezanci za supu, a kod koga kore za gibanicu.
Pa evo, mislim, ja stalno pominjem, neću pominjem naziv prodavnice. Znači, čast nam je da imamo, da ugostimo jednu od najstarijih prodavnica za kore za pitu i testeninu u Beogradu, koja je pozicionirana 1925. godine u Beogradu, znači gotovo 100 godina, 95 godina tradicije. I ja recimo odlazim tamo svaki godine za slavu da to kupim, zato što se zna da je to tradicionalno od domaće recepture i tako dalje. I ja mislim da to mora da se vrati. Ja mislim da je to neminovno. Na kraju krajeva, sve smo prvo radili kod kuće, pa onda neko se specijalizovao u nekom trenutku i počeo to da proizvodi za nas. I mene toliko nerviraju naslovi burek kao u pekari. Pa ne, taj burek je prvo pravljen kod kuće, pa onda je u pekari. Ali ta pekara bi trebalo da poštuje tu recepturu tradicionalnu i to je jedino pravo po meni. Na kraju krajeva, malo je onih čija majka ili bar baka nije razvijala kore. Tako je. Tako, tako upravo kod kuće, to sad gledamo kao onako poprilično egzotično i neobično, da, ali u stvari je sasvim normalno. 29. dakle, ove subote Dorćov plac. I nedelja 1. mart, isto dva dana. Testival mesto Decero je testo, to nam je neki mali slogan, tako da izvolite, čekamo. Izvolite i uživajte, ono što ne budete uspeli da probate prvog dana, možete drugog dana, tako je. Hvala vam mnogo i lep festival. Hvala vam na poziv. Želimo ovim, evo završavamo.